svjesni u stvari šta se dešava. Duhovni ljudi su već sprečili praktično Treći svetski rat, ma koliko ovo izgledalo smešno što ću reći, ali u suštini je tačno, jer imate 2 milijarde ljudi uključene internet. Oni stalno razmenjuju male potencijale i na taj način nivelišu razliku potencijala koja bi inače dovela do rata. Tako da internet direktno, ali najdirektnije sprečava, znači u čisto energetsko-fizičkom smislu sprečava tu mogućnost da se razlikom potencijala uspostavi u stvari mogućnost za pražnjenje. Pražnjenje je rat, znači kad recimo munja sevne, posle toga je ekvilibrij. Isto tako, posle pražnjenja energetske razmene ljudi u sukobu dolazi takođe jedan period ekvilibrijuma, odnosno mira. Ako mi stalno nivelišemo te potencijale, što se radi preko informatičkog polja interneta, onda mi sprečavamo u stvari rat. I to je Teslina zasluga. On je unapred u stvari, zamišljajući komunikacijski sistem svetski, on je u stvari uspeo, kad je najzad zavladao sistem, znači ne u Prvom i Drugom svetskom ratu, nego sad, kad se taj sistem fantastično širi, a da ljudi nisu svesni uopšte značaja